jesi ti lepi Luka? Jesi ti lepi Luka da ti meni govoriš da je neki muškarac meni rekao popušila ga je ona? Da, jer si ti rekla njemu. A popuši ga tebi, on i ti njemu. Debiluša jedna ona. Debilska. Ti si prva rekla njemu da popuši. Izvini se, drugo sam ja kad njemu kažem ja sam ženska, drugo je kad on meni kaže. Što ti vređaš moje ljude, ja tvoje ne smijem. Ajde, izvini se. Ti mene vređaš, ne vređaš moje ljude, mene si uvrijedila. Čime? Gledaj, retarda jebote. Ti si rekla njemu popuši, on je rekao sad si ga ti popušila kad te pobedio. Pa pošteno. Pobedio te, razbio te momak, šta je problem? Tebe boli što sam pobedila. Čime me razbio? Čime me razbio? Što ti je 4K bacio na puta 3. Aj ne seri, molim te. Ne seri, ovdje te ljudi ubijali 16 partija, jednu pobjediš ko da si pobjedila, ne znam nija koliko. Vi da imate, vi bi bacili sad. Dobro, ajde, nemamo, eto desi se da nemamo, šta? Idemo jako ekipa. Sljedeći put kad njoj uđe neko, ja ću samo da izbacim, da se zna. Ja tebe nisam izbacila u pola igre. 5 puta. Ja tebe nisam izbacila u pola igre, nego kad dobro, kreneš da... Dobro, ja ću tebe kad se završi igra, kad ti uđe neko, da te izbacim, da bi ti izašli, da nastavimo. A ko ti je izašao, budalo, taj je navalio da mi skine pobjede. I ispušit će ga opet, eto sad mu ja kažem. Pa ne znam da li je tu. Pa naravno da nije tu, samo ti debili dođu da skinu pobjede, ja znam ko su ti ljudi. Šta pričaš ti? Pa nije kad si ga isterala. Ja ga istirala. Da, jer si me izbacila. Retardu 1, došao je da skine pobjede. Ti znaš. Nije mogao da skine u prošloj i skinuo u drugoj. Čisto da ne ostane onako... Meni je ostalo giftuje. Jest, giftuje ti. Da, pa nije prvi put.